Je li još Ne, jedan vlak? jednog, Eno jednog, ga, jednog. Pa još jedan samo vlak. onaj jedan A mali. mali, onaj tesni, ovo je Ne mari tesni. isto. Tesni, ništa ovo, ništa strašno Isto nije. mari. Ajde se pređi Moja. gore. Gdje se A? popeti gore? Ajde, ti mu rekao kako. Ajde se popeti gore. Ajde.